Da, da. Kao, probudio si se, dolaziš po Miljanu. Sad čekaj da prođe on. Ovamo, ovamo. Ovamo, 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 ovamo. A ti sam iza zida i slušaj. Ti uđe ovde u ovo, ovde iza zida i slušaj. E, ti sam li ovde, beži tamo. Ko? Ti, da, iza zida, trči tamo. Trči tamo. Trči iza zida. Požuri, požuri. Daj mi cigare. Nisu kod mene? Jes. Trči iza zida tamo. Iza zida, beži. Dva minuta. Na kol. Vidite, šal gane. Da razgovaramo. Sedi. Nedostaješ mi mnogo. Tražila sam te, otišla sam na žurku, nema te. I uplašila sam se gde si. I Filip mi kaže da si tu. A šta hoćeš? Sedi da porazgovaramo. Čemu? O svemu. Znam da se razgovara sa mnom, ajde. A meni se s tobom ne razgovara, ni sa kim se ne razgovara, ali sješću, ajde. Ali kad sam ja u pitanju, nije ti sve. Mogu, ajde. Učinit ću ti to zadovoljstvo. Jer znam da ti je stvarno zadovoljstvo. Zadovoljstvo? Da, znam da ti je stvarno. Učinit ćeš mi zadovoljstvo, je li tako? Pa zadovoljstvo je, da, šta? Tebi nije. A nije posle onog sinoć što sam čuo, nije mi zadovoljstvo. Pa i ti ne znaš mnoge stvari. Ja. Da ste pisao bos, a ja unutra. A znaš ti šta je ona govorila za mene? Šta imate pisao bos, vi? A znaš šta je ona govorila za mene? A šta je ona za tebe kad nešto? Da sam loša majka, da nikad ne bih čuo. Kad je ona to za tebe? U svim novinama. A kojim novinama? Tonski zapis mi je pušten. Kojim novinama? Tonski zapis. Evo, kad budeš izašao, ja ću ih poslati. Ajde, evo, ti se kladimo u šta hoćeš. Ajde. Daj, pusti te priče, majke. Veruj mi da je pričala sve i svašta za mene. Moja mater se nije mišala nikad u tvoj i moj odnos. Jel Pinkres laže? Ne laže. Oglašavala se za Pinkres. Evo, meni se ljudi smeju kolažom. Eto, vidjet ćemo, ko što si rekla i prije dvije godine si rekla isto tako. Veruj mi da se sada oglašava. Veruj mi da se sada oglašava. Šta jesam ja pisao kad tvojoj majci vrijeđe? Ti si vređa ovde. Jesam. Šta ona meni se ovdje govorila, ja ju najmanje uvrede znao uzvrati, šta pričaš, majke? Nisam joj nikad napolju ružno riječ napisao. Dobro, nemoj tako da pričaš. Ne, ne, ma ne ozbiljno ti kažem, znaš koliko je ružno i jadno to što ste radi, majke. Mislim, ti, nema uveze s tim, pa znam da nije. Šta si nervozan? A šta da ne bude nervozan? Ne liči mi ovo na tebe. Hoćeš da idemo odavde? Daj, Miljana, čovječe, pusti priče. Ozbiljno ti kažem, toliko jadno i glupo, šta imaš ti pisat koji kurac njoj? Zato što me vređala. Da sam nikakva majka i da je Nenad izmišljen. Nije te ona vrijeđala nikad. Da je Nenad izmišljen. Ama nije, moja mati tebe nije vrijeđala nikad. Ti to vrlo dobro znaš. Kad je te možda mogla uvrijediti milion puta. Do sada nije. Tvoja mene jeste. A sada jeste. Na Pinkeres soglasila i rekla je da je Nenad izmišljen, da ja i dalje volim tebe, da Nenad uopšte ne postoji. Joj, ona bi to rekla, da moja porodica plaća, pa dobro. Ona to nije rekla, ja se sad smijem zaklet u sve na svijetu. Nema to, kod nje to ne postoji. To ona nikad u životu ne bi rekla. Šta ti, pa znam ja nju jebote, u dušu. Ovdje može Bog sveti doći i reći da je moja majka rekla to, ja znam šta bi ona rekla, šta ne bi. Dobro, ja sam počela. Ona može samo reći najgore za tebe i za mene da nismo jedno za drugo. To je što ona može reći. Ne, nije to rekao uopšte. E, to ona može reći. Nije, nego i komentare sa vama. Da, možda. A čak da ja kažem, ja hoću do kraja života da budem s Miljanom, ružnu riječ mi neće reći. I nikad se nije miješala. To znam. Pa da, pa nije. To znam. Pa nije. A što s takvim stavom? Ja sam došla da smiramo lopte, da smiramo strasti među nama. Zato što pričaš svaki dan, ubijaš me u pojam, govoriš šta mi govoriš za stolom. Sad ti pričam ozbiljno. Znam ja,
pretpostavljam ja što ti pričaš, ali ja znam da je tebi zadovoljstvo pričat. Ali nebitno, zato što pričaš to svaki dan. Ja mogu nekako da te raspoložim. Daj, Miljana, čovječe. Ja sam ovdje došla samo zbog tebe. Da se sprdam ovdje s vama, roller coaster bi vam napravio od glavi. Znam. Vjeruj mi, znaš i sama. Imaš sreće što nemam volje za to. Što razmišljam o nekim drugim stvarima. Znam. Razumem te u potpunosti. Ja znam da si ti opasan igrač. Jebi ga. I opasan manipulator. Jebi ga. Ja sam toga svjesna. Koliko dugo ovako nismo sedeli. Ne. Što si se toliko nalazio? Još malo do tebe. Što bežeš od mene? Što bežeš od mene kad ćeš napolju zvati i moliti? Ja tebe ili ti mene? Ti mene. Ti mene svaki put zvala, po 309 propuštenih poziva, ivo od tebe za jedan dan. Tad smo bili u vezi. Mam svjedoke. Dobro, pa ja priznam. Po nikad u životu. Šta će ti svjedoci, ja priznam. O, eto, 309 puta. Pa dobro, priznam. I 310. put se javio. Priznam. I kaže, ja tebe zovem i molim. Priznam. Pa normalno da priznaš. A posle zatruge ćeš ti mene zvati. Veruj mi. Ali vidjet ćemo. Šta, nećeš? Vidjet ćemo. Znaš što mene zanima, da si vratio sve dugove ili nemaš više dugova? A što tebe boli briga sad? Pa sekiram se. Da. Ili jesi? Jesi ti vratila? Jesi. Nisi više posuđivala? Ne. Nisi malo išla? Ne. Uopšte. Čudo da ti je odjednom prestala volja za ti. Jeste. Kad nema tebe, nije ne ide bi se. Nije bilo fotkanja, nisi te fotkao nigdje. Ne, sigurno. Veruj mi. Drago mi. A ti jel' imaš još dugove? No, nešto sitno, ali prijateljima mojima. Imaju i meni dužni neki. Koliko je to sitno? Ali ja mogu pričati o ciprava. Tako je bilo onoliko, znači još toliko. Da televiziji smo. Hoćeš da legimo na spavkama da se zagrlimo? Nedostaje mi spavanje sa tobom. A znam da nedostaje, evo te nemoj biti rodična, vidim, znam da nedostaje. Pa ja ti kažem. Kad skačeš, gledaš u mene, gdje sam je. Pa naravno. Hoćeš da se pomirimo? Pa smiješna si. Jel probamo još jednom? Smiješna si. Jel hoćeš? Pa smiješna si. Jel hoćeš da se pomirimo? Nisam smiješna. Nego sam iskrena. Jel' hoćeš da se pomirimo? Jesi mi to trebala ti htjela pričat sa mnom? Da ti kažem da te volim. Dobro, znam da me voliš. Želim da ti oprostim sve. Ti ne znaš biti ironična. Ti pokušavaš i na sve načine i milion puta spomenuti. Želim da ti oprostim sve. Ti u stvari sad svojom igrom predstavljaš istinu. Tako je. To je činjenica. Jeste. Mislim, znaš da je. Želim da ti oprostim sve i ti meni. Osjetim po ovom kad me stisneš. Da. Želim da ti oprostim sve i ti meni. Da li si spreman za novi izazov? Izazov ti je da budeš odmah. Nisam spreman ni za jedan izazov. Više me nema u izazovama nikad. Zašto si tako pao? Pobijedila sam. Ja čestitam, tebe? Da. Što? Eto, uspjela sam pobijediti. Iskreno. Pobijedila sam. Ti bi valjda bio iz ljubavi sa mnom, ne zbog realiti. Ne, pobjedila si me, kažem, pobjedila si me. Znaš šta mislim, uspjela smo pobjediti. Pobjedila si me. Nenade, sad ti bez evancije, kažem, hoću da se pomeram s bivšim momkom. Bože, daj, ajde. Ne, nemoj da me guraš. Dobro. Sad si me gurno i nikad više. Nemoj da me guraš. Upao je u depresiju, loše mu je, ja njega volim i to je to. Hajde, sad možeš da ideš i pusti me. Kaži reporterki da mi donese terapiju, ajde. Imam ni do čega. Idem da se stuširam i čekam tu krevetu tvoju. Tako ti kažem. I to ti je to. Idem da se stuširam i čekam tu krevetu tvoju, ne beži. To ti je to ozbiljno. Neću da te gledam takvog. Ne posustaj. Idem, ne odustajem, idem, ne posustajem. Ne posustajem zbog tebe uopšte. Znam. Nego zbog drugih stvari. Znam. Znaš ti zbog ja ti koji... nikad nisam bila bitna. Ja, možeš ti mene natjera da posustam. Nego zbog drugih stvari. A ti si mene mogao da ne traži.
Nisam ja to garantirana ništa. Mogao si, ja sam bila spremna na sve zarad ljubavi sa tobom. Da. I sad sam spremna. Ide kaže da mi donese lek. Bolno će kad se završi, oni ne, znaju. Ne, sad mi treba. Oni znaju kad će donesu. Dobro, jo možeš, suvišan si. Ne mogu, ajde. Suvišan si. Suvišan si, hoću sa njim da pričam. 3 godine smo bili zajedno. Ja sam ti rekao. Dobro, ja ti kažem suvišan si. Koliko se tebi priča, stvarno sam u njegu. Da. Lijepo te. Svašta nešto bih je mogla da ti kažem. Koliko se tebi priča sam, ali realno. Koliko ja tebe volim. Je li idemo sad u kazinu? Jebote. Šteta što nisi normalna. U normalu vas mi se prizni. Iskurac. Šta, nisam? Je li idemo u kazinu? Ne, idi. Hoću sa njim da pričam. Ovo je bio zadatak od drveta što smo dobili, da znaš šta. Ozbiljno? Da. Idiote. On nije znao kao. Sada je baš razočaran. Nije šta. Eto, da znaš šta. Aj, evo ti, ali moguće. Trebali su nam par da zakazili. Opet si me sjevala. Ne. Opet si me sjevala, vidjela. Nemo da me vodiš nigde. Je li moguće da si me sjevala opet? Ostavi me s njim. Je li moguće da si me sjevala opet? Ostavi me s njim. Stvarno bio zadatak. Zadatak bili ja, Filip i... Da li se znaš? A? Ozbiljno. Aj, evo ti. Je li moguće to? Znaš ti. No, daj ću ja znam. Ne bi valjda to uradila zbog zadatka. Nije, nemoj zezati. Života mi je zadatak, evo ti sad će Filipa. A sprdaš se ti. Vidi, pitaj Filipa da vidiš. A daj, nemoj zezati. Pa ja ti kažem kako... Pa on se sprda s tobom, zna on da je zadatak, ali zna da... Gdje znam da je zadatak, ja. Je baš će zadatak biti da... Zadatak, evo ti, vidiš smo... Daj, pa nemoj... Dobro, nemoj da me vodiš, a što me vodiš? 4 sezone sam ovdje, nemoj u čovjek takav zadatak. Takav 100%, ja ti kažem. Dobro, možda mu ostaviš na miru da pričam sa čovjekom. Možda mi kakav. Onda sve oko. Sedi i pričaj. Ja ti kažem, evo sad ću ti dodajem Filipa da ti kaže da je bio zadatak. Da, ako dođe Filipa, kaže, onda ću povjerovati. Evo sad ću da vidiš. Aj, jebote sunce, na što sam, vidiš šta mene boli, na što sam ja spao. Nakon četvrtu moju sezonu. Na što sam ja spao? Dođe da se zekao. Na što sam ja? Dođe da se zekao. Ma šta meni naško? A ti mene? Ma šta da te, ne mogu mi da napravila si mi ovdje haos. Haos mi napravila. Kako? A haos? Kako? A fin. Kako? Haos mi napravila. Nemoj. Dođe li se zapravo? Dođi. Ne, nemoj što pisala. Pisala si to bosi. Posle svega nekada me zapravo. Pisala ste to bosi. Bez veze, žena ništa nije. Veri mi. Nije, pa nije, pa znam da nije, ja znam. Zola, veri mi. Dolaziš ovdje, govoriš, znaš koje mi stvari mogu poremetiti. Pričaš mu ovdje, znaš o čemu mu pričaš. A ja se šalim. Ali ubijaš me s tim psihički, me ubija to. Ubijaš me s tim. A znaš da se šalim? Ubijaš me s tim, ubija me to psihički. Evo, priznam ti da se šalim. Da, me to ubija psihički. Ne vjerujem ja tebi, da dođe ovdje svijet i ubija me to psihički. Ne mogu se ja zajebavati. Znaš ti šta bi ja radio ovdje koliko? Ne mogu. Šta bi radio? Tu znaš da me s tim možeš poremeti. Šta bi radio? Ma zajebavo. Rekla ti je Mina šta si uradio. Šta mi je rekla? Pa šta si uradio? Sam radio glupost. Da. Dobro. I da si dno dna. Dobro, okej. Tvoj krp nema više od 80.000 pregleda, najviše. To nam nije trebalo, ni meni, ni tebi. Apsolutno nam nije trebalo. Mogli smo da se odvojimo neko vreme i opet da budemo zajedno. A ove zajebance nam nisu bile potrebne. Ni tebi, ni meni. Sama si ti kriva što je došlo do toga. Sama ti svojim ponašanjem. Ne možeš ti da prevrćeš krivicu na mene što si ti mene prevario. Ja tebe nisam prevario. Jesi. U nedelju smo imali seks, utrak se smo uvas nebeno. Aj, molim te, ne seri. Ajde, molim te. Nisam ti ja Irma. Nisam ti ja Irma. Dobro, ne bi to sam ti rekao, vjerovatno sam. Mogao se neko vreme, distanca. Otišao sam u pogrešnom smjeru i ja i... I to nije tvoj smer. Evo sad ću dođi samo da završi. Tvoj smer sam ja. Uvijek bila i ostaću. Može da bude ovdje kogod hoće, ja sam tvoj smer uvijek bila i ostaću. Ja se jedina brinem ovdje za tebe. A dečko može to da shvati posle 3 mjeseca ili da ne shvati. A on će biti uz mene kada ti budeš lomio i jer to mene neće zanimati. Ne razumim što vrčiš sad. Zato što volim njega.
zadatak si završila, ne znaš što se glupio? Ne, nisam završila ja zadatak. Ovo je surova istina. Ako je zadatak, stvarno... Zadatak života mi je, djece mi moje, zadatak. Evo, kunici, to su moji zadatak, evo sad će film da dođe. Dobro, ako je zadatak da se ljubimo i da legnemo da spavamo zajedno, ili to zadatak? To je bio zadatak prvo, da dođe ujutru, da te doveze Filip kod tebe, da dođe pored tebe. Dobro, i da imamo seks, ili to zadatak? Glupi, recimo. Ne može velje niko ljubiti i grliti i seksivati. Mogu ja šta hoću, jer ti mene voliš, ja to znam. Koliko voliš pare, voliš i mene. Ti u meni vidiš ljubičanstvene. Puno u kovertu. Vidi. Ne voj čovjeka, va. Moraš sada da budeš muškarac, da me zaštitiš od gospodine. Da ne gledam incidente i to. A kakve incidente? Odvajat ćemo se i to je to. Ti unutra praviš incidente, mi ćemo se sklanjati od tebe. Pa pravi. Ja neću da pravim incidente, ti dobro znaš, ja ću samo da idem. Ja ne znam što se glupiraš, što zajebavaš čovjeka, brad. Što zajebavaš čovjeka? Pa da. Zanimljivo je to što radiš. Jel treba da se poljubimo da ti dokažem da ga ne zajebaš? Evo, ja ti kažem da sam glupiraš. Ne vezano za to sad, nego to što sam trekao malo prije, stvarno tako. Nemoj da padaš. Ajde u kasinu malo da kockamo. Nema pare, potrošio Filip. Sve? Sve. Ajde ti, ja idemo na stola da držimo zadatak, kod hrbeta idemo da kockamo. Da prespavamo večera zajedno. Ma daj mi, Jana, kako spavamo. Ne glupiraš, ja ti kažem da se ne glupiraš. Što? Pa zato što ti kažem da se ne glupiraš. Pa to nije glupiraš. Završila si i šou, završila si program, dobila si zadatak i gotovo. Hoćeš... Dobro, hoćeš da me ostaviš? Neću da budem to, sama sa njim. Samo zato što sam ti rekao. Ti što? Završila si, nam je praviš više budalo čovjeka, dosta je bilo. Zola.